Često pričamo o transformaciji kulture i to je tema koja se neprestano ponavlja u HR worldu i naravno i u svakoj od vaših organizacija. I novo vreme zahteva da prilagodimo svoje pristupe. Tu su promene, tu su unapređenja, tu su jednostavno nove prepreke koje imamo. I onda se zapitamo, a zašto ne koristimo možda nove tehnologije ili nove metodologije ili nove načine da tu transformaciju kulture stvarno sprovedemo na najbolji mogući način. Meni je zadovoljstvo što ću da pozovem na binu Ivana Dmitrića i Milana iz Human Synergisticsa. Ivana ste već čuli pre par minuta. Evo ga i Milan. Oni će s vama razgovarati o tome kako možete da koristite neuronauku i konverzaciju kao alat za transformaciju kulture. Super, hvala Maš. Izvolite. Predavači, čao, pozdrav, hvala. Predavači, treneri i konsultanti znaju da je vreme posle ručka, ovo je najgore vreme za prezentaciju, zove se groblje, ovo je baš ručak bio težak, sa tortom i sa svim, tako da nadam se da ćemo vas probuditi. Dobro, ja sam rekao u uvodu da bi želeli s vama da podelimo nešto oko čega smo i mi sami pasionirani, nešto što negde smatramo da je jedan super alat i dobar način da postignemo ono što želimo. Naslov je malo čudan, ali vidjet ćete objašnjenje zašto idemo u neuronauku. Neuronauka je prisutna u raznim segmentima biznisa danas, u ljudskim interakcijama i tekako, na različite načine, ali evo jedne primjene toga svega u transformaciji kulture. Verujem da dobar deo vas često dobija pitanje od top menadžmenta što te transformacije, ulaganja u ljude, je li ima tu neki ROI, neki finansijski povrat, ima li neki dokaz? Nas često pitaju, imate neke studije slučaja, rezultate istraživanja, kad neko promeni kulturu, onda on bude profitabilnija, bolja kompanija, uspešnija u tome što radi itd. Tako da stay tuned za to, na kraju ćete vidjeti jedan dobar argument koji možete da koristite. Nećemo da se reklamiramo, samo da vam negde pokažemo da Uroš je već rekao, 15 plus godina donosi neki kredibilitet. Evo, mi smo nekih 17 godina u industriji, u nekom našem okruženju, u toj nekoj industriji transformacija kulture. Ne možemo da kažemo da smo apsolutno uspešni, dosta toga ne zavisi od nas, kao što znate i sami. Ljiljana, kad je napravila ove brojeve, ja sam se malo i uplašio, 80, mislim uplašio, znao sam negde koliko ih ima, ali 80 merenja kulture, stvarno veliki broj. Nisu sve bile transformacije, nekad se meri, nekad se dijagnostifikuje, ali malo usledi nakon toga, malo promene usledi nakon toga, tako da kulture nije lako menjati, kao što vidite, radili smo i nacionalne istraživanja organizacione kulture u Srbiji, i nacionalne istraživanja liderstva u Srbiji, imamo dosta podataka, mi smo u osnovi istraživačka kompanija. Dakle, ključna stvar koju bih hteo da na početku napomenem jeste otkud sad neuronauka i gde je njeno mesto prema nama i našem nekom iskustvu u toj nekoj transformaciji kulture. Tipičan projekat kulture, rada na kulturi, transformacije kulture, ne merenja samo kulture, izgleda tako da sa menadžmentom se napravi neka vrsta vizije te kulture koju želimo da izgradimo u skladu sa strategijom koju imamo, potrebama, kulturom koju imamo do sada itd. Onda se uradi neka dijagnoza, definiše se kako ta kultura izgleda, onda se interpretira šta ta dijagnoza govori, šta je problem, šta je nešto što želimo da adresiramo, postavi se neki plan, kako mi to kažemo, envision journey, dakle da vidimo kako to putovanje i izgradnja nove kulture treba da izgleda i onda dođemo u najkritičniji moment, a to je da nešto treba da radimo da se ta kultura promijeni. Mi smo tu terapiju negde postavili zajedno s menadžmentom, a sad neko treba da radi na toj terapiji, da je primenjuje, da radi nešto drugačije, jer kultura znači promjenu iskustva ljudi. Ako ne promijenimo iskustvo ljudi, nećemo promijeniti ni kulturu i njihov doživljaj toga šta je važno. Tako da, ključan izazov koji ne samo mi, svi koji se bave transformacijom kulture imaju, jeste kako da u implementaciji obezbede dovoljno dugo period i dovoljno vidljive rezultate da klijent, odnosno onaj koji radi na promjeni, ostane posvećen i da tu promjenu nosi. Jer kulturu ne možete promijeniti za 2-3 mjeseca, treba vam nekad i 2-3 godine da ljudima dođe, kako bih rekao, ushvatanje da je neka druga stvar važna u odnosu na nešto pre toga. I tu je negde ono o čemu će Milan danas malo više govoriti. Tu je negde ključni prostor, iskreno ono što je nama najviše nedostajalo, pre 3-4 godine smo našli, ali nas malo COVID usporio da to primenjujemo bolje. Našli smo jedan dobar alat da nam pomogne da implementiramo promjenu kulture u
svakodnevnom životu i funkcionisanju ljudi. On ima vrlo bliskih tačaka sa razvojem ljudi, individualnim razvojem, razvojem grupa, razvojem kolektiva, tako da je to super mesto da o tome danas pričamo. Organizacije. Verujem da vi jako dobro znate da je to spoj robota i čoveka, ali dosta ljudi koji danas nisu ovde vide više taj hardverski deo, jeli, taj tvrdi deo sistema, struktura, svega onoga što treba. Evo ga slajd. Dakle, poenta jeste da organizacije moramo da posmatramo kao kombinaciju hardvera i softvera, odnosno mehaničkog dela ili procesa, politika, struktura organizacionih procedura na koje radimo, organizacionih jedinica i svega ostalog i onog humanog dela koji sve to treba da nekako stavi u funkciju da optimizuje te delove, da to kao jedna mašina, jedan motor radi dobro. I mi vrlo često imamo vrlo jasno prepoznavanje toga šta je taj mehanistički deo, ali nemamo dobro prepoznavanje toga šta je taj humani deo i tu je kultura ključna. Tu kultura u stvari jede strategiju za doručak, jer ako kultura nije dobra, nema te strategije koja će da učini biznis uspešnim, barem u današnjem okruženju. Tako da, naš fokus jeste na tom humanom delu, odnosno na kulturi i kako da obezbedimo da kultura bude dobra, a da bi razumeli kako kultura nastaje i kako da bude dobra, mora da razumemo šta je njena osnovna ćelija, odnosno u čemu se kultura suštinski gradi, u onoj nekoj osnovnoj svojoj jedinici. Poenta jeste da za nas kultura predstavlja ulje u tom jednom motoru. To je ono što podmazuje taj sklop i ako ulje dobro, svaj sklop će da funkcioniše super, motor radi optimalno, ne troši mnogo, nije bučan i slično. Ali ako ulje je prljavo ili ga nema ili je staro, onda već motor kreće da se ozbiljno muči i da se pati, odnosno organizacija ne može da funkcioniše onako kako bi trebalo da funkcioniše. Kada je interakcija kao osnovna jedinica kulture narušena, onda imamo problem sa kulturom. Jer ne shvatamo šta u stvari tu kulturu najbolje kreira, odnosno do čega dovodi. Ja neću prolazim kroz slajdove, verujem da možete da sami razumete šta je poruka toga da kad interakcija nije dobra, do čega dolazi. Ali ono što želim da ovde kažem, odnosno čemu želim da poentiram, jeste da je ta pojedinačna interakcija između ljudi osnovna gradivna jedinica kulture. I ako razumemo kako pojedinačne interakcije izgledaju u jednoj organizaciji, razumećemo njenu kulturu i razumećemo kako da se tom kulturom bavimo. Odnosno šta da radimo da bismo je unapredili ili transformisali. Dakle, interakcija je u fokusu. I to je ono čemu ćemo danas pričati kroz jednu vrlo opipljivu ili jednostavnu, kako bih rekao, pojavu, a to su konverzacije. I to kako ljudi interaguju kada sastanče, kada razgovaraju, kada pozivaju jedni druge, kada imaju dijalog ili šta već god. Zašto? Zato što interakcija kreira norme. Dakle, kakve su nam interakcije, takve su nam i norme ponašanja, a te norme kreiraju okruženje u kome živimo. Onda opet to okruženje kao perpetuum mobile kreira novu interakciju. I kada interakcije nisu dobre, taj perpetuum mobile radi protiv nas, zato što osnažuje ona ponašanja koja u suštini nisu dobra. Ako uspemo da promenimo interakciju, da promenimo normu, da promenimo okruženje, eto nam perpetuum mobile koji radi za nas, odnosno pojačava dobre interakcije. Sve to zajedno u osnovi čini kulturu kao fenomen, ali moramo, ne možemo da se bavimo na globalnom nivou, moramo da uđemo u ono što je njena osnovna jedinica. I kad kultura ne funkcioniše, ideja nije da dodajemo više procedura, više poruka, više ciljeva, već da radimo na promeni svakodnevnih interakcija. To je neka potka, to je razlog zašto mi smo pasionirani oko toga što radimo. Dakle, kultura je interakcija, interakcija je konverzacija. Dakle, da vidimo šta sa tim konverzacijama mi možemo da radimo i koliko u stvari možemo da razumemo, a onda i da upravljamo tim sistemom.